Pa, možda zato što si kao povratnik. Nema naruženje. Ja pravo poznam, nema naruženje. Sve nema fizika. Znači, on je u potpunosti zdrav. On kaže, on se mene plaši. Ja mu kažem, dobro. Sad, skoro smo imali neko suđenje, ti se, pa če se mi vidimo, svaki da mi. Dobro, če ja sam plašao. Nemoj da ti advokati pričaju istinu, kad nisu ni bili tu. Samo reci kako je bilo. Šta hoću da kažem? Teško mi je bilo, kriv jesam, prvo nisam smeo ni da pomislim, ali zaista, prijatelju, znaš, kada mi je palo na pamet, da od toga može da ispadne tako nešto. Ali je ispalo. Ja sam kriv i preuzimam apsolutno svu odgovornost. I zato i kažem. A gde si bio, u kom zatvoru? U zatvoru. I kako je tamo bilo? Pa vidi, ja sam već bio jedan put u zatvoru. Pa šta znam kako je bilo, u početku je bilo ono, stari paviljoni, havarija, hladno, prozori ne diktuju, 14 ljudi u sobi gde treba bude troje ljudi, četvoro. Katastrofa. Jesi li dobio neke kazne tamo od straže ili nešto? Pa nisam nikad jednog prošlog razloga, pošto ja imam neke svoje fazone. Ja s njima imam dobar dan, doviđenja, prijatno i to je sve. Ali da su te tukli ili nešto, kao prvi put kad si bio? To je bilo u Mitrovici. Znači nisu te ovo? U Cezaru, da, ne, nisu. I jednog prostog razloga. Imao sam problem kad sam skupio novac za to dete. Onda su me zvali tu. Šta, znaš, odmah oni misle ti čim skupioš neke potpise, pobuneo ja kada ja mazam, pomažemo detetu, to šta vam je. I dobro, dopustili su to. Tako da, okej su, ne mogu da grešim dušu, oni su dali tri puta pozitivno mišljenje, da budemo otpušteni sa izdržavanje kazne, ali, međutim, neki javni tužilac u Lomnica više nije, on je sada u Smederevu, neki konotar ili Ivan Konotar, mlad, zauzeo neki stav da me ne treba pustiti. Pa sad, nemam ja 40 godina, nisam osuđen na streljanje. Znači, osudim, onda je zloupotrebio službeni položaj, napisao da sam 11 puta osuđivan sa elementima nasilja, u životu nisam osuđivan, prvo nisam toliko osuđivan, to. Ali dobro, vidite, svi grešimo, možda je on čovjek pogrešio, ja kažem, praštaj da bi ti se praštalo, sad sam na slobodi, hvala Bogu. Jel vidiš tog čoveka kojeg si zapalio? Kako ne? I? Kako komunicirat? Kako misliš vozio, šta? Pa lepo, ostao na semafor, ja vozio kući. Jel pričate o tome? Kako, zašto ne? Ne, nikad nismo pričao o tome. Zašto bi pričao o tome? Samo sam mu rekao, jedino ti zameram što nisi bio iskren, ništa još. Ja slagao ništa još. Ja sam kriv, a ti nek ti je na savesti to što si lagao tamo. A mene su nagovorili, a dobro, postoji republički javni tužilac, padamo kod njega, pa ti dođeš i kažeš. Nagovorio me taj, ne znam ko te sve, da kažeš neistine, da to onda u presudi nije uzeto meni kao okšavajuću konu što sam ga gasio. Meni je to smanjilo 5 godina.